Prezentujući različita virtualna preduzeća na javnom času preduzetništva, učenici Ekonomsko-trgovinske škole u Staroj Pazovi pokazali su da im poslovnih ideja ne manjka, ali i da teoretsko znanje koje su stekli tokom školovanja znaju i praktično da primene kroz izradu biznis plana. Trebali smo da se predstavimo ko smo i šta smo, kakva nam je ideja i kakvi su naši ciljevi. Došli smo na ideju da osnovimo karting centar iz prostog razloga što u blizini nema karting centar i mislimo da je slaba konkurencija te da je to naša prednost. Mi smo prezentovali preduzeće EKR, bavimo se reciklažom, a razlog zbog kog smo se odlučili za ovu ideju jeste taj što smo izrevoltirani stanjem u našoj državi što se tiče higijene, što se tiče naših zelenih površina i želeli smo to da promenimo. Javni čas preduzetništva organizuje se s ciljem da učenici pokažu šta su kroz stručne predmete naučili o ekonomskim principima poslovanja i života. Na koji način planiraju prihode, rashode, troškove, kapital, ulaganja, dalju raspodelu dobiti itd. Znači, kroz sve ovo su stvari vidi njihovo znanje celokupne ekonomije koje su u toku 4 godine ovdje u školi stekli. Kroz poslovne ideje učenici su istakli i šta po mišljenju mladih nedostaje u Staropazovačkoj opštini, a što bi bilo unosno za pokretanje biznisa. Oduševio sam se koliko naši mladi sugrađani imaju ideja za biznis planove. Mislim, ideje su jako dobre, da li su realne u ovom trenutku da se ostvare, to je sad drugo pitanje. Ali mislim da su svi prepoznali prave prednosti, mane, prilike u ostvarivanju svojih planova. Javnom času preduzetništva, na kome su učenici pokazali interesovanje za sve oblasti privredne delatnosti, prisustvovali su i predstavnici opštinske uprave i osnovne škole Boško Palkovljović Pinki.